Vašu glumu ćemo spakovati u pantomimu. Tako je. Znači ovako, Ivana će prvo imati 2 minuta, dobro, da za 2 minuta objasni što je moguće više filmova. Vas troje pogađa. A mislila sam zajedno, kao blakšće. Svi u isto ne, da. Su domaći ili strani? Ili? Otkud znam sad, pokazat će strani domaći. Dvoje emisije. Tako je. Po, ne znam, nisam ja pisao. 6, naravno. Mm-hmm. Može. Domaći filmovi i predstave. Znači, domaći filmovi i predstave. Znači, 2 minuta ima Ivana, okay, pa posle Ana. Može, 3-4 sad, vi pogađate. 5 reči. Film. Strani. Kako? Majmun. The ape, the planet of the ape, nije. Majmun. Što manje glasova, pa to ima je bez glasova. Rise. Ovaj... King Kong. Ne. Šimpanza. Tarzan. War of the planet of the apes. Ne, na sam druga reč. Veznik. U. Ah, dođi na. Izvinjavam, to je treća reč. Treća, dobro. A druga reč je isto. Veznik. Na. Unutar. Dobro. Okay. Čekaj bre, šta je ovo? Za kosa, pranje. Operi. Kosa, pranje, operi. Higijena. Operi. Tuširanje, kupanje. Kupaj, tuširati. Tuširanje. Istuširati. Istuširanje. Vratimo se na to. Tuširanje. Ne, pre toga si. Kupanje. Kupanje da nije. O, Bože. To je treća reč. Da. Kupanje u... Treće. Aha. Kupanje nekog majmuna je nešto... Znači, to je treće. Stvarno? Bravo. A šta je pokazila prvu reč? Pa znam. Četvrta. Kupanje majmuna. Pa povezujem s onim... Četvrta reč. Dobro. Veznik. Hoćeš da probu drugu? Ne. Na. Ovo nikad neće spustiti. Znate da ovo nikad neće spustiti. Ovo je teško. Dobro, ne može. Ovo, poslušaj. Gorila se kupa u podne. Ja, ajmo, ne, daći ti. Hajde, ovo je nemoguće bilo. Znači, ajde pokušaj se. Ovo je predstava. Okej, ovo je predstava. Domaća, ne? Da, predstava domaća. Mislim, igra se kod nas, nije domaća. Večer. Koliko reči? Da, nisi pokazao dve reči. Dve reči. Tajna večera. Ne. Večera. Kako? Što? Luda večera. Omamiti. Pijana. Luda. Večera, predstava. Nenormalna. Ja mislim da je istekla 2 minuta. Ko je bila večera? Večera budala. A baš mi bilo ugodno. Ajmo dalje. Pa dobro, bilo je teško, stvarno, gorila se kupa u podne, nije lako. Baš vidi nije. Kako je Cija super povezao, kaže majmun se kupa od ovega, idu na početku, pa... A ne znam pomogao. Taj film, majke mi, inače, ono, volim da gledam filmove, majke mi. A što gledaš, te je samo tuče, gledaš Terminator i to. Te pa ja imaš ove zbiljnije filmove. Ne, gledam. Jackie Chan-a gledaš i ovog Sigala. Da. Može, 3-4 sad, Ana, izvoli. Aha. Svi troje sad da ćete uspeti. Dve reči. Film. Strani domaći. Strani film, jel? Lud. Lud, čaknut. Blesan. Psiho nešto, psiho. Ludo, da, nešto. Nenormalan. Ja. Druga reč. Druga reč. Nešto brojiš, 1, 2... Ima. Davno, ima. Daleko. Znači... Majko mila. Znaš šta je? Ne. Istorija neka, nešto šta. Kakva istorija? U, ne znam kako ovo drugo reči. Aj dalje, sledeće. Dve reči. A šta je bilo? Lude godine. Kako godine? A lepo je krenuo, ali stvarno kako godine. Moje znaje. Ja sam... Preteško je, ljudi, nemojmo. Dajte. Dobro, nije lagano. Teško. Aha. Ajde, imate šansu još minut. Domaći ili strani? Domaći. Da. Jel da? Jeste, ja mislim da jeste. Domaći ili... Ali to je nebi. Četvrta reč. 4 reči. Četiri. Ovo je drugu. Da, drugu. Druga reč.
smrad. Požar. Miris, požar. Požar. Ali, vatra. Bravo, reći malo. Što vatra radi? Reci, reci, što vatra gori. Dimi. Gori, gori. Pepe, gori. To je druga. Selo gori, baba se češće. Nije. Nije. Prvu si pogodio i drugu si pogodio. Znači, selo gori je... Znači, gori je druga. Aha, druga. Dobro. Još 10 sekundi. Treća, veznik. Koji? Lepa sela. Ne, gori ne, ne, ne. I veznik. U, na, i, m. Istekla su 2 minuta, jako mi je žao. Znači, šta je bilo selo gori loši... i tako. Šta? I tako. Tako. I tako, to je film. Selo gori i tako, to je film. Tač. Dobro. Dobro, ali odličan izvor. I tako. Pogodili smo i tako. I tako. Film. Preznojilo se. Bravo, svaka ti čast. Nama nije bilo lako. Selo gori i tako. Dobro. Okej. Okay. Dobro, dobro smo odradili. Odlično, da. Pa kako to vezimo? Da. Nema. Pa dobro, nije bilo loše. Okej. Okay. Jel ovo, dobro, teško sad ovo objasniti? Ma ja nikad nisam bila dobro u ovoj igri. U pantomimu? Nikad. A šta je najteže na faksu? Na faksu? Pa meni su imitacije najteže. Ja, da, ja s imitacijama sam loša.